Po podolgo vreme повторно си во Битола, овој пат со нов тим Фуксеберен. Еве твој коментар, како е чувството да се повторно тука? Pa lepo, baš sam sad dao intervju za tvog kolegu, sigurno da mnogo sam srećan što sam opet u Makedoniji, ja obožavam ovu zemlju, imam prelepa iskustva, dosta prijatelja, tako da uvek je lepo doći u Makedoniju. Šteta što ne možemo malo da se opustimo, jer ja znam kakav je makedonski život što se tiče i druženja i nešto da se pojede i popije, ali neki drugi put. Što se tiče atmosfere i toga, stvarno ja sam znao da će biti ovakva utakmica. Bitola je uvek jedan težak teren i pokušavao sam pre utakmice da prenesem neka iskustva mojim saigračima, jer sam znao šta nas očekuje. Bitola je stvarno jedna dobra ekipa i iskoristili smo to što su povređeni i držali smo tempo od početka utakmice i eto na kraju zasluženo pobedili. Atmosfera kao uvek bila super i stvarno uživanje igrati i ovde i u celoj Makedoniji. Realna li je razlikata? Pa znate kako, mi smo i pre utakmice znali da Eurofarm ima ozbiljnih kadrovskih problema i jednostavno mi smo išli na to da trčimo puno i dajemo puno lakih golova, tako da, kažem, iskoristili smo kadrovske probleme Eurofarma. Ja mislim da smo zasluženo pobedili, sad da li je realno ili nije u ovom trenutku je teško reći, ali opet kažem da je Eurofarm bio kompletan, sigurno bi bilo dosta teže, ali eto, želim im svu sreću u nastavku i da im se što pre igrači oporave. Фуксеберен денеска слета, утре заминува, за утре има утакмица. Pa ništa novo, to je kod nas kao dobar dan. Ovo nije još ništa, sad će tek biti kad počne po 3-4 puta u mesec dana, tako 5 dana na gostovanjima, ali dobro, to je jednostavno, tako je uvek. Kogod igra Ligu Evrope ili Ligu šampiona sa Bundesligom, uvek je tako. Jednostavno nema stajanja, nema vremena ni za trening, najbitniji je oporavak, sutradan putovanje i odmah utakmica. Ti недостига ли Лигата на шампионите? Pa da, sigurno, mnogo mi nedostaje, jer evo, idemo dobrim koracima i to je cilj kluba da sledeće godine igramo Ligu šampiona. Ja se nadam da ćemo u tome uspeti. Konkurencija je enormno jaka, kao što svi znaju. U Bundesligi svako može da pobedi, jedan mali kiks je dovoljan da ispadneš iz trke za titulu iz Ligu šampiona. Naravno, mi ćemo sve uraditi i ja ću biti jako ponosan i srećan što ću opet, ako budemo igrali Ligu šampiona, igrati.